Nema puno šta da se kaže o prošlonedeljnim šampionima, prošle nedelje su osvojili dva turnira, vidjet ćemo kakav će rezultat biti. Ove nedelje sa nama još jednom play i košarkaške i basket sekcije ekipe Pirata Nikola Đonli, Đonla Master. Đone, prvo da čestitamo još jednom. Ne znamo da ti izočite snage, možete odigrati po 15 basketa za vikend. Reci mi kakav je utisak danas na vašem prvom basketu i ukratko o samom meču. Pa evo, ovo je za nas bio drugi basket, obeli smo to prvo mesto u grupi i nema, kao što svaki put kažem, mi uvek idemo na taj najviši plasman, idemo od basketa do basketa, nebitno ko nam je protivnik, mi se trudimo da igramo našu igru i u napadu i u odbrani i za sad je to urodilo plodom, prethodni vikend dva osvojena turnira, ove nedelje, evo sad čekamo naše protivnike u četvrtfinalu da malo odmorimo i da se spremimo za taj duel. Da li niste kalkulisali, ne znam, mislim da još nije završeno žreb grupe D, da vidimo s kim ćete se sastati u četvrt finalu? Ne, mi se apsolutno ne bavimo kalkulacijama, nikad, čak i ako od nas zavisi, uvek igramo na pobedu, to je pravi put nekog sportiste, svaki sportista kad krene da kalkuliše, onda to nije u okvirima sporta, to je već nešto drugo, tako da mi bez obzira ko nam bio protivnik, kao što sam rekao, idemo na pobedu. Svaki čas, Đone, zato ste šampioni.